Projekat AgroLibja je projekat Narodne biblioteke u Jagodini koji je usmeren na revitalizaciju seoskih biblioteka u kojima će poljoprivrednici učiti nove informacione tehnologije. Realizuje se već 3 godine, veoma je uspešan i podržan je sa oko 30.000 evra iz međunarodnih fondova, kazao je Goran Trilović, urednik u Gradskoj biblioteci u Pančevu. Naš cilj je da upoznamo naše kolege iz seoske biblioteke sa ovim projektom, gradsku upravu i da u neko dogodno vreme konkurišemo sa sličnim projektom kod tih međunarodnih fondacija. Za seoske biblioteke u Pančevu to će otprilike značiti ono što je u Jagodini. Seoske biblioteke su bile u veoma lošem stanju, sa malim i lošim fondom knjiga, bez interneta, bez računarske opreme. To su danas savremene biblioteke, renovirane sa, dakle, računarskom opremom, sa novim fondom knjiga, sa velikim brojem časopisa, sa određenim programima i školama za poljoprivrednike u kojima ih u stvari obučavaju za korišćenje informativne tehnologije i za korišćenje tih sajtova i te berze za prodaju proizvode. Dakle, to je nešto što bi u jednom budućem periodu, ako taj projekat dobro uradimo, ako se taj projekat prihvati i ako gradska uprava pruži podršku, mogu veoma mnogo da znači za kompletan ne samo kulturni, već i prirodni razvoj sela. Na poziv Pančevačke biblioteke prezentaciju projekta održala je Vesna Crnković, direktorka biblioteke u Jagodini, koja je rekla da je biblioteka u Jagodini izabrana među 4 pobednika na konkursu Beyond Access, koji finansira fondacija Billa Gatesa. Poslednju nagradu koju smo dobili, dobili smo u Vašingtonu i tamo smo shvatili da su svetske organizacije koje se bave finansiranjem bibliotekarstva u svetu, kao što je fondacija Bill & Melinda Gates, raspoložena da finansira u našu zemlju, tako da smo došli Pančevcima da kažemo to, a ići ćemo i u druge gradove da kažemo. Prosto želimo da iskoristimo podsticajna sredstva koju bismo mogli da dobijemo mi bibliotekari, jer zahvaljujući podsticajnim sredstvima prvim koje smo dobili, mi smo i započeli projekat. Vesna Crnković smatra da bi seoske biblioteke trebalo da postanu informacioni centri lokalnih zajednica, gde će poljoprivrednici učiti da koriste nove tehnologije, kupuju i prodaju preko sajtova. U tom smislu, bibliotekari su razvili svoju mrežu, a neophodna su im podsticajna sredstva kako bi sa lokalnim samoupravama ostvarili projekte koje su planirali u budućnosti.